Ako si mnogo visok, ako se spusti, pa idi gore, to na pravu, prav do kraja, prođi dalje. Stavit ćemo drugu potrebu. Šta je fazno? Nema moša ona. Znači, ja se krenem i gađam tamo gde je bio. Ako se teoretski ne skloniš, zaustavit ću se. Dobro znači, dobro si prošao. Nemojte zapiljati ko stoka, jako u principu nije loše. Nije loše vežbe radi. Napred. Stanite po troje četvoro, druga stvar drži. Čujete se ovoga. I čujete se ovoga, ja sam glava. Pa sam se stvorio. Znači, celo telo sklizne što bliže, ovo se ne računa. Znači, bukvalo sklizne. Dobro. Ovo troje četvoro. Pokrijemo se pa čeo. Vaj dvojiti nešto tamo. Možda 3 rupa, 3 rupa. Neko si, Mihajlo, možeš ti? Ej, ovaj. Dobro, ajde nešto. Ma ne, ako skreći bolje radi. Moraš rekord, ja mogu dvojiti, srako. Moraš ti njoj. Ne, stoj. Dođi mamo. Ti i Goran. I ovde. A radit ćete posle, bre, ovo sad, ajde. Ti beš tamo kod njih, bre, ajde. Ajde, stavim na različu sve. Beš tamo kod njih. Radit ćete zajedno posle. Ali u redu. Ajde. Ja nisam samo futbaler, igram košar. Znači, kada ja se skloniš? Tu, onda. Šta igraš kao virtuoz? Mnogi si reći, ja sam Pazi. jer mi ja govora. Ne, beš na njih. Ne drgaj. Znači, nema prema. To je mnogo bolje. Ne govoram je kidu. Ne govoram je kidu i engleski sve. Pa ću vratno da ne Ti ne znaš da igraš. Kupi, naravno. Toliko aktivnosti. Ajde. Ajde. Pa presisti. Bravo, čekaj. Valjere, hvala niši da gledaš. Radiš je ovaj samo da... A popo se neku grupu dok udalje. Ne. Neki stvar drugi grupu. Hoćeš da radiš, valjere? Hoću. Prvo mora da budu sečeni. Ajde, bolje da budiš tečan. Dajte nemoj da se ubi. Pazi plahom. Ajde, ti prvi. Da tu bi dete pro tebe. Ti da mašaš, ti Ideš pravo. ideš ravno. Vidi. To nije ravno. Zato što se očekira da će dođe na ovaj problem. Zato što je to sve. Ne, ovo ne. Ne zato što je to sve. Ne bi se. Ali kupi ste drveni mač. Gde ideš? Tako palo. Ne znam na par godina kako palo. Ne, ovo. Drugo je. Da bi odmah već stavio ovdje. Prati šta pita, radi lepo. Ajde. Ne znam da ste razminama da bi tu prvo Nisi stvorio. OTP i gdje je Evo to ti robi. Slici celo. Ajde. To je demonstracija. Bilo u Javi i gospođe došlo kući kad se upada. Pa da, poprava. Dajte gde si otišli? Ne. Ne. Zato što Desna kako ultimativna. fini klijenti nikad ništa Mač ili desna? A ne znam što više radila i ništa se Mač gde uvek zapad desna. daju koštu da jede. Stoji s desne strane, nema. Jedan oblik ste bio povodnika sam ovdje da
Uvijek da sam. Bravo, genijalno. Kako? Peti, kako, koliko puta? Ok, hvala. Evo dalje. Generalno, štab ima varijantu kad je štab kod tebe i kad je štab kod njega, kod Bukea, znači dole je uvijek varijanta gde je mač kod onog Buke nastazi. Jako je neprijatna situacija. U suštini, čovjek koji hoće da napade mača, da znate napade s mačem, ali da se nešto napravi. Znači, moraš prvo... Mora da se nauči da se... Ne ovo bi kao. Znači, ne možeš posle 3 godine da ti ne znaš... Šta da? To si škola nauči da budeš bez ovih. Baci si terapiju kudu strah. Posvećujem se tebi mjesto drugima, ne trudiš se. Potrudi se, ajde. Potrudi se, važi? Ajde. Znači, ne ovo, ubiće te neko. Opustiš ramena, ali... Opustiš ramena... Gledaj se ideš što bliže. Nasloniš šta, mač ovde, ovu ruku prihvatiš tu. Iš pravo klijema. Ideš mač. To je neki osnovni način. Ne možeš. Znači, kad njemu Ne možeš prihvatiš... zajedno, da nosite zajedno, da namislite to zajedno. Do kraja. Samo tvoje ili njegov. Čak je... Da, srna. Uhvatiš. Ajmo. Kad njemu... Namislite kako se radove. Drugi način. Kako dobro sarađujete, nemam komentar. Podrazumeva se. Nikad ovo. Jer je... A nimaš kako mi se... Znači, jedan način ajkami, drugi način gjapu. Kad si gjapu kami kao ono sa štapom, ova ruka sklizne tu, ova ruka pripasi ovdje. Uradiš to. Kad si ajkami, pravo napred, do kraja. Prvi! Ili koliko ima mača? Aj sad naš troje. Može to, daj. Ajde, ne znam se, da se Ej. Ajde, vidite. Pazi, plavo. Napade dalje. Napade dalje. Samo ne zaboravim da patim, ja ne znam. Nema da ti oduzmem stvari za svaki. A ovo su sve ovo vaša nešto. Brada, hajde. Ej! I se Sve se vežbama. Inače nema Ona me ne preti, ja mogu da celu svaki. Ja sam i time. Izvinite, uzimam ove stvari ovako. Alo, uzima od mene džempere, dukseve i to ja uzimam ove On je deva. Prošlo je. Dakle, Ne, nosimo sve isti gadi, ajde. I mi da me tamo. ne vidiš ti ne možeš od mene. Ja ništa ne vidim. Sam sve nešto. A nije sam. Ne. Meni piše efekta. Ne poznam. Nema, ja te nas.
Da sve nastavimo na ali će pa pogledati što se čame. Njemu da kruke budu pa desit će se. Znači, nije stavio. Evo to. Ovako će da prihvatiš. Nije kritično. Bitno da ga bude. Lakše. Jer kada napustiš ruke, onda je lakše jer su ruke već to kako će biti. Ovo rad vedemo što godeš. Pa što što. A zato što je šapu je kao ovo sad ispoložiti. Malo sam napravio svaki slučaj. Sigurnije što je malo više. Znaš što vozi bicikl preko gradca ovako? Eto. Stavi na džogma. Taj ti ne hoće svoje prednje. A on je baš ono... švekijski. Možda se seti negdje dole. Pa, ono. I okej, ovo je lako za te. Ajde na tačku štuku. Ovo je ovako što mogu reći. Ajde. Mora važno, ajde. Ja luku. Bravo. Bravo dobro. Liči malo na tantu. Liči malo na tantu Dori. S tim, uvijek izbjegavajte ovo. Znači, lupni su kod tebi. Ulaziš, kao ti, ovo je bilo odavde ulazak za ovaj, kako se zvao, nešto. Ovo je uzimanje mača. Sad, ne ovamo, nego ka njoj mača. Ima manje stvari da govorim, veže se. Ovo je zaključao cijelo. Ovo je samo da će bomba. Kako bilo sveže kad smo ušli? Ovo je tako. Kako je to, aha? Ma da. Okej. Zato što se samo opet prenožih te jade nisi. Kako ti gaš na dobro? Da. Baš se... Baš. Šobe. Samo desa. Desa. I sada zašto bacaš patu? Gdje si to vidio ti ko radi sa tebe? Da. Ja ti ko radi sa tebe? A zašto? Pa će ti pozivati. Neki ovako vodiš
Vukčići, što je normalno, pa da Vukčići su uvozu brodovi, a mi smo godišnje, pa da prođeš, prodali smo sve, možda je bilo od kafićeva, ali se isto, to su biti da, nisu ma glava, ne mora radiš ništa, samo vesla. Pa onda mora se kira papir nešto, polazi pravo i gure, pravo gure razno. Da, ovo je ne gure, malo bi gora, ovo je. Znači, mi radimo što je u povrtu okej, sjajno gledamo. Baš sam u sebi domanje ovoga generalno, neverovatna puta sreća da se nikad odvrniš od bilo čega. Čisto da znaš. Ne mogu da ti daljim žal. Dođem, žal. Ovo je veliki mi kao orijentis. Još malo. Još malo, ali čitemo skoro. Znači, nasilje u porodici. Uđeš iza, prihvatiš uputu, baciš se iza, ideš unazad, dođeš ovde. Ovo je generalno nešto što liči na eliminaciju. Teoretski bi moglo se raditi eliminaciju, ali uvijek čujete da je jako opasno, pa čovjek te promašio, onda ne kreneš, on ide dalje. I nemaš kada si igraš i da radiš neku tehniku, jer šta smo rekli sa Murem, one bude dve stvari. Ljubazan i žestok, a žestok je onaj koji napada što je suprotno od Kraljevića vaka. Kao što znamo. Šta mu se ga Turci kurvom nazivati? Šta radi prvo kraljica? Nasmeja se, onda ide taj žestok i deo. Znači ima taj deo koji aparat se leva, ima ku Jackie Chan. A Jackie Chan je kine sposoban. Znači, pravo iza, prihvatiš, ideš ka njemu. Ovdje. Znači, pomogu na ruci ili znači. Ovdje daniš, ovdje makar. Budite nežni i suptilni, nema potrebe više potretirati. Koje video vidove? Ili bi nagi njegov, što ga zvali uvek. Ili nema potrebe. Čekaj, ovo je baš... A sad će da im vratiš. Zato se opasno što se radi. Kad se pokreš koksija, Boga vi. Šta si mislio, Medvede? Napodaš sirotu samu damu bez mačina. To daš je u kašici, bači i kako već ono nije mobica. Ono što nije mobica što je manje. Mobica je manje. Bebica, da, to bre. To moje vreme nije bilo.
Ručići su bili, što treba. Znamo, to na poslu učeva da igra. Čekaj, da se To je ono u Knez Mihajlovovi do 1. maja što je stajalo. Bela kraća. Samo djeti. Okej, ovo je neprijatno dosta. Gde si peloski? Nešto pempeljivo za tebe, neću vam urozlati. Pravo izjutra uđeš, nije teško prepostaviti da ovde liči na... Dva načina. Ovaj ko ja nikad nisam volao, ovaj ko ide na ekran. Zato što znači mora da prođe pored. I ogroman je rizik da ga ne iskontrolišeš i uđeš ovaj. Postoji kao da hoće. Ovaj drugi koji deluje teži. Kranjoj, nasuniš mač, napadeš ovu ruku. Biće niko. I mnogo draži. Da. Koja ti radi polu? Koja pritis? Radi za rame. Koja ti ruka pritis? Leve strane će raditi s jednom, druge strane s drugom. Naravno, samo... Notem. Samo motiv. I ovo je dovoljno. Ne u redu. Bude kasnije čak i nastavno, veliki na tekra. Je pomoć. Zato što znaš ti za našu pravoslavnu u Albaniji ne poznajem. Naš prvi svetac Jovan Vladimir. To sam čuo da je. Tamo idu i pravoslavci i katolici i pravoslavci do tamo. I na vratu kad piše pravoslavna A ovo kad bude dadalica. Nikad ne imam tu stvari koja treba. Risi, znaš ko sam bio cipala, pa ne možu dušu. Risi, pa priču šta je. Ovaj naslednica, ovaj risi. A, okej. Pa da, ono što ti daš imaš puno, ne možeš cipala. Na jedan ne A, na koji? Ostaje ga sa strane.
Vidim sam šta. Vidite ovako. Ajde, napadi, ajde, napadi. Pa da sam ja On treba bude Uradite jednu pravu način. To su sasvim... Okej. Nešto preljivo. Što u suštini, odavde ga ne možeš dići. On diže mač da novce napadne, ja to idem ispod, produži ga do kraja. Da li može se uradi kontra? Ne može. A kad digne, pravi diši i kolajga, tako? Pekar. Znači, samo iznutra. Samo iznutra, prihvati i podrži do kraja. Stanite po... Gdje grupa? Ajde stanemo lepo ovako, nećemo kontrola moće. A ovdje ću se udarati, nema mače. Ajmo grupa još jedna ovdje. Pa njih je troje. A kažem, bolje ovako stanemo ovdje, ne možemo... A da, ne mogu govu. Bolje popreko stanemo ovako. Jedna grupa, druga grupa, njih je samo troje, a vas je 50 troje. I kako bi što? I ovaj... Pa njih je troje. Nešto tamo, ajde troje. A, Goran ću vežu ovo. Evo, Mihajlo i Deca. I ovaj gre. Sve radi posledno. Mihajlo bi što? Se prezire. Pa njih je samo peko. Pa vidi krala. Pa nećeš ti da radiš tamo, Pilar. Tako. Ide sam ti zakači ove ne. Pazi na ventilator. Ovo je gore. Da, vidi vrta golog. Pa beži ovo tamo. Ili ovdje, beži ovdje. Ne, da, Ovako. Ne, mogu si. Nego se površi skoči. Pa kako bi se obranio, ja ću puti 32 soba. A slušaj mi kuće, ja Da. a ne, prestano. Bravo. Što? Dođi. Pa nema opet da se povredite neki tu. Dođi.
si mai stoppo. Šta je to? Set. Kako držiš? Uvati lepo vaš, kako se drži. Ne znaš ko uzrimač, javi se ko majka. Pa ovdje ne prije se glasi. Nema sad ovdje puni budalu. Na koga pitaš, ne znam, ja sam debil, ja sam debil. Već pa 4 godine uzrimač. Ovako. Sad je u fazi nasa hoće. Pogledaj kako drugi radi. Tamo je što ne da ruku. Kola, vidi ga pa učila je. S druge strane. Prvo nema ono vlastice. Ovdje je jedna medijna škola, 3 bošnjaka. Ajde, ne vidim, skovađa. Ajde, ubi ga slobodno. Ajde, zeći mu glavu. Ajde, šta? Šta je bilo? Ne, ruku, prosto htio zvoči. Ma, ti ga, ne. Ajde, ovo kad te napadne, ti imaš prvo paliku. Sklizneš. Pa onda ti znaš, ajde, ajde. Tega. Stabilno, čvrsto, stabilno. Ne znam, nijaka više. Da, što tu biti djeti. Ajde. Tam ljudi glasni se naši. Šta na kraju, pustite prosto da šta. Rade, još rajde. Rade si po pola puta. Moram da uzmeš nas samo. Vide mači služu. A nije pravi, ne pušta. Vidi vrte bol. Sine kaže, glup si ko drvo, tata rekao puca. Hvati između. Hvati između. Koji treba stavimo ovako? Ajde, kako se drži na čemu? Ali stani, ono što je obavio. Dobro. Za novu stvari. A dobro što to vam mogu da pedam. Da ti što je oče djeti nas, ne? Jesi ga napadao? Jedna ruka samo, ne dve. Samo uvatiš između. Ali ne. Ne, iza maču, iza maču. Tu, o, peka. Tako širi stavljaj. Ajde. Da, mači ga, super. Pa šta, treba ti imaš maču? Ovo je kiva, mogu je malo.
Jesu bila sva djeca? Jesi radio? Jesi radio vide? Ne, Srđan Jusuf. Fresa. Katarina. I okej, chodź danas. Znači, dođeš do ovde, okreneš se, vidiš mač, ideš ka njoj, kao sve. Mač u korica. Znači, nisam izvedio mač iz korice, znači neću postići. Znači, odavde. To je jako loše. Pa ne sprečaš, sad ću biti tako. Znači, deka, izvadiš ga sa korice. Naravno, nema ovoga, ko da si lava ulovio i slično. Znači, imaš ono što bi rekli, poštovanje prema ruke. Samo desna ruka. Krug veliki! Skika njoj! Pa šta ti drveni vaci pravi? Skoro pozdravi. Dobra, može? Ajde, izvod, to je idio. Dobro te. Gledajte ovdje, stavite sa strane i gledajte. Ajmo, Ike. Stavi ga za moj. Pusti ga. Aha. Za mač. Kako? A kako kad krenu? Mač kako će? Jer mogu s vama. Malo velika grupa, da se troje. Priđu tamo. Koratoši ne vede. Pa ne možeš da radiš samo što se veće za njega. Ko odmah? Maš tamo, daj to što. Pa pusti ga, hoće mi biti. Desno. Da previše. I tamo ima četvori i Ajde. Da si neću slika. Ne, nije ikad, tu je čovjek. Kreni je u nedelju. A, vidi, Pošto da previše. Da ne bi bilo da se plata. Uhvati za ruku. Ja krenem sa mač. Ima vremena. Ja spustim. Ajde, mala. Ustani i srna, nemoj da se maniš. To je dima. Ajde, lenji trening. Svi su zbunjeni u prošli drvenog mača. Kao da ih ubi. Mač! Evo, povećaju. Velim tako, da. Imamo mali mečan. Desna ruka tvoja. Ali, ja, on tako mi ćemo što im gledati. Desna, nema pogledu na televiziju.
Ja čekam. Dobro mi hoće. Radiš. Pa upravo je drži. Ajde, neka. Tako neki ljudi pa kažu to. Nikio radiš, jedan ruku, samo jedan. Čekaj, daj ću ti tam. Okej, da ne vamo. Generalno, tu postoji dva načina. Dođi tu postoji i način u kome prihvataš mač. Znači, odavde posle tekana, izvadio si mač, ideš iz Ivkovića, ideš kao sekređeva, ideš kao presne se strane. To je zapravo ona priča. Izvadio si mač, išao si od do kraja, opisao si mač i vratio nazad. Generalno, ono što vam uvijek prvo pada napad kad uhvati, je da uradiš nikje tako. I da kažeš kamo i kažeš ne, liči na onaj gumidžo koji šesti gumidžo da uđemo sa strane, pa napravio mali nikio razglop, ga baciš ili šta. Znači, to je ta ideja. Da možeš odakle da napadeš, ne znam. Znači, da možeš da napadeš nikio, pa da možeš da prihvatiš ilicu, pa da uradiš sankio, pa da možeš da prihvatiš ovde ruku izbor, i da uradiš nešto što liči na šifrajku. To su više stilske vežbe, znači nije tehnika, u suštini. Kad je mač kod tebe i ako ti ne želiš, onda se nikad neće uraditi. A što bi rekao Bruce Lee, nije sramotno pobići kod rekreačka. Znači, kad vidiš čovjeka s mačem, a ti nemaš mače. Ne znam kako se kaže japanski, nešto mnogo ustručeno se ima nešto vrlo japanski. Znači, u suštini, ne nadjačavaš se, ako je ova situacija, ne nadjačavam se, uradi tekar. Znači, šta tu? Došlo do ovde. Idi ka njoj.
zapravo. I za kraj. Nema mača. Malo da zapresi. Pa šta? 2 minuta završam. Što više? 2 minuta. 2 minuta. Nema niko posle razloga. Opet, jer je opet posle mača. Ajde. 2 minuta. Ajde, mačeve. Mačeve, molite. Ajde, stikam na. Crna i kosta su pa. Ja sam još kada, moram da znate ga rekao. Poludiš, sebi da Ja sam šef. Mislim, ne oduzima se kada je može. Dobro,